Kaži mi, manje dama imaš ove godine, korona, ali vidim, sve su vredne. A što ne pevaju? Znam, će li Markovi što pevaju? Kad... Ove godine imamo preporuku za, i to da smo manje i manje da pričamo u zatvorenom prostoru, naravno. Više smo se posvetile radu, a naravno na otvorenom pevamo takođe. I od sa bale, da kažem, na Pirotskom, do kasno noć, skoro do 12 časova. Svakog dana radimo. A kako si uspjela, mnogo njih je htjelo da dođe? Kako si uspjela da smanjiš broj na koliko? 2, 4, 6, 8, 10. Smo ukupno, 10 ove godine po preporuci koliko smemo da budemo u zatvornom prostoru. Mnogo veliki broj, pa stotina žena čak, su se prijavili da dođe, onda napravimo selekciju. Ove godine samo jednu učesnicu imamo, ima razloga što je već bila pa je sada. Inače, ostalo su sve po prvi put žene iz različitih gradova. Neka se po prvi put uopšte i sreću sa tkanjem. I uglavnom to su žene koje su jako zainteresovane da nauče ne samo zbog sebe, nego da ovo znanje koje ovde nauče prenose dalje u svojim kratima. Kakvi su domaći zadaci bili sad za ovu godinu? Šta si im davala da vežbaju, da tkaju? Mi smo ove godine radili sobru. To je šara koja ima... ima u sebi način tkanja koji je povezan sa njihovim tkanjem i kod te šare kada se ona izrađuje, javljaju se problemi koji se njima javljaju u radu na horizontalnom razvoju. Tako da je ona pokazatelj neznanja i pokazatelj šta je to što žena treba da unapredi i da popravi da bi njen proizvod bio lep proizvod. Ima tu neki koje prvi put im se trese ruke, drhte malo. Kako se ulaze u tajne? Je li teško u početku? Jeste teško i one vide koliko je pirotsko ćelimarstvo ne samo na glasu, nego koliko prsti. Jeste. Aha. Pa puno njih dođu da vide, da se sretnu sa pirotskim ćelimarstvom, da vide zašto je na tako visokom glasu. I od samog načina sedenja, kako mi sedimo, kako pozicije ruke, pa sama ova naša tupica je 420 grama. Možete da zamislite ceo dan da vi udarate, gledate, a drugo ove niti koje se rade, zahtevaju dobre oči. Gde ti je najpoznatija polaznica kolonije? Ona trenutno, mislim da Slabinsko grlo, da su išli da vide i očekujem ih svakog trenutka. Ona po posebnom postupku radi. Ona je jedna izuzetna žena, izuzetno... Tu radi ona. Evo pogledajte njen rad koliko je pedantan. A prvi put radi sad? Ona prvi put se sreće uopšte sa tkanjem. I prvi put joj baš... Da, Violeta mi je rekla da dosta toga drugog radi. Radi ručne radove, plete, verovatno veze i vidim da poznaje, mi smo tu stavili neku šemu i njoj je apsolutno jasno šta je ovi brojevi znače, kako ona da radi. Naučili smo je na Pirotskom, na Ćelimarskom, šta da radi, rastura, ispušta i sve je ona to naučila. Pa tačno se poznaje. Znači, poznaju se ruke koje rade ručne radove. Ima tu koje je talentovan, ko nije talentovan. Ima, znači, sve se to vidi. Tako da u njenom radu meni je bilo jasno da je žena koja već poznaje. Kad se sve završi, šta im daje? Dajte, čini mi se, ste im davali neke papire, nešto? Daćemo. Da su učesnice i vidjet ćemo ko je najtalentovanija, da kažem, i dobit će posebno priznanje. Ove godine će možda dobiti još ponešto, ali u tome će gospođa Violeta Jovanović da kaže. Inače, mi ovde, pored ovoga, donosimo, menjamo iskustva i iznosimo probleme. Koji su probleme, sa čime se mi susrećamo? Mi već, ne znam, ovo je peta godina i razgovaramo o čuvaru tradicije. Čuvar tradicije je neko poput nas. Čuvari tradicije su malo, u jednom malom broju. Sad mi pričamo o čuvaru tkanja. Ima tu pančari, ima oni zlatari, filigrani. Različite, to su sve čuvari koji su ostali u gradovima, u lokalnim sredinama, na prstima može da se zbroja. E sad, okolno zemlje, kao što je Bugarska, Rumunija, Mađarska, oni imaju čuvare tradicije, koji imaju posebne privilegije.
I to je jako dobro kada bi gospođa Violeta uspela kod nas, u našoj državi, to da uvede. Iz razloga što mi smo generacija koja je već, da kažem, starija, koja je, ne znam, još 10 godina do penzije ima i tako, ali naša deca koja bi volela to da rade, koja nas gledaju kako radimo, bi mogli da budu čuvari tradicije i da idu. Da, da malo popričamo, reci mi, Violete još nema. Ne, oni će stići za koji trenutak. Oni? Stići će. Naled je veoma značajan činilac u svemu ovom. Pa Naled je neko ko okuplja 20 gradova. Pirot je za sada grad koji je lider, koji je prvi u svemu. Mi smo prvi, nismo samo u čelimarstvu, nego nekako prvi povučemo, prvi razumemo, prvi ovo i onda povučemo sve ostale da idu. Mi smo neko ko prti sneg, tako kažem, susreće se sa različitim problemima i onda na ovakvim manifestacijama i to mi prenosimo znanje. Prenosimo znanje ne samo za tkanje, nego uopšte kako opstati u ovo vreme.